i Svetoga Duha. Amin. Današnji dan, nedelja i praznik, u ovoj velikoj svetinji Majke Božije, jer nas upravo ona sabira pod krila i pod sveti okrov svoj. Sećam se još davno, kada sam svoje prve korake učio ka Gospodu, upravo sam iz ovakve jedne svetinje Majke Božije učio se. I evo opet u promislu Božije, Majka Božija, kroz čitav život naš, ona budi okom svojim, nas sprema i priprema i u ljubavi mobiliše. Da bismo svi zajednički uzneli hvalu i slavu Bogu, a da bismo uzneli dostojnu hvalu i slavu Bogu, treba nam nešto mnogo moćno, a to je vera. Vera u živoga Boga, vera u nebo, vera u život večni, vera u ljubav Božiju. Upravo ta vera spašava, upravo ta vera pomaže čoveku. Ne ostale sitne stvari kojima smo obremenjeni i opterećeni kao tegovima koje vuku na dno. Tek kad te tegove od sebe odbacimo i ništa na ovom svetu da nas ne ima za sebe, onda ćemo još bolje razumeti kroz reči Gospoda: onaj koji više voli oca svoga ili majku svoju, ili ženu, ili supruga, ili decu svoju, ili ma šta na zemlji, većima nego mene, nije mene dostojan. To su strašne reči. To su reči koje ne da nas onako malo drbnu, nego je to čitav duhovni zemljotres. I bacaju nas na pod, ali na put da klečimo pred Bogom, na kolena pred Majku Božiju, kao što je ovu veru i ovakvu veru, ne samo onaj koji je ležao na ovome odru, malo čas čusmo to iz ovog svetog evanđelja, iz perikope za današnji dan, šestu nedelju po duhovima, nego i veru onih koji donesoše ovoga mučenika, stradalnika, bolesnika. Velika masa beše ljudi ispred kuće gde se Gospod obreo toga dana i gde je lečio ljude od njihovih bolesti. Nisu to bile bolesti tek tako, bio Bog dokon pa dede da malo razbolimo narod. Ne nego zbog trnja sagrešenja naših, zbog greha našega, dolazi i bolest. Kao što svi vrlo dobro znamo, da prvo oboli čoveku duša, pa tek onda telo. Jer nemajući dovoljno snage i duhovne spoznaje, da prepoznamo Sina Božji, koji nas opominje, a ko je taj koji ne zna i koji nema ovaj signal, svi doživljavamo u svom životu signale te, ali treba nam neko da nas nauči tim signalima i tim znakovima, kako ćemo da ih prepoznajemo. To su svojevrsni uputi, to su svojevrsni znakovi pored puta. Većina od vas ovde vozači pa znaju kad krenu na put, pa tamo obraćaju pažnju na neke znakove i pridržavaju se tamo
njih i što piše na njima. A ako se ne pridržavaš, šta će biti? Biće nezgoda i ne daj Bože nesreća. I bit će smrt. Ali ako se pridržavaš, onda ćeš imati i izgleda da dođeš na svoj cilj. Tako i ti znakovi pored puta, i ti signali, pomoći će nam naši sveštenici i duhovnici, da ih bolje sagledavamo, da ih bolje razumevamo, da kroz savjet primamo ono što Bog hoće i želi od nas. A šta to Bog hoće i želi od nas? Želi da svi budemo zdravi. Želi da se svi spasemo. Želi da se svi nađemo u carstvu njegovome svetome. I da tamo svi proslavimo Svetu Trojicu. Da tamo svi zajedno sa svetim ocima, majkama, pramajkama, braćom i sestrama i zajedno sa ovim mučenikom, bolesnikom koje danas Gospod isceli. Dakle, nije vera, vidjeli smo iz ove priče, bila potrebna samo onom čovjeku koji je ležao vjerovatno u teškim bolovima i ne vjerovatno, nego sigurno i oduzet, kaže Beš, nego vera onih koji su ga nosili, na onim nosilima. To ćemo da vidimo iz onih drugih evanđelskih priča. Kako Gospod na molbu kapetana ozdravlja i leči njegovoga slugu. I zbog vere Gospod izbavlja još mnoge, mnoge druge. I mi danas da se molimo za svoje, ne samo bližnje, nego i neprijatelje svoje. Pa ako ne znamo, polako naučit ćemo. Pa ako nismo spremni da se prihvatimo toga posla, da se primaknemo onda nekome koji to zna i koji to ume. A hvala Gospodu, ima ko zna i ko ume. Da nam da i pruži onaj blagosloven recept, blagosloven pelcer. Vi majke i sestre znate šta je to. Kad imate neko lepo cveće pa dođe vam vaša tamo komšinka, srodnik, pa pita, možeš li meni malo da daš ovoga vašeg divnog cveća? A ti mu ne daješ sve što imaš, nego mu daš onaj pelcer koji je spreman da se presadi u saksiju ili u zemlju i da bude tako lep kao što je i kod vas. Dakle, da ne budemo sebični, nego da pokažemo ljubav. Istu tu ljubav su imali i ove ljudi koji su nosili na nosilima. Pazite, zamislite sada da se ovako nalazimo u nekim redovima i kolonama gdje ne može da se priđe objektu, a to su otprilike naše kladionice ili ne znam tamo kuće gdje se tobože neko natri lekarstvo sije. Ili kod vračara i gatara. Ili kod hođa. A srpski pravoslavni narod. I vidimo koliki su tamo redovi i kolike su kolone. I sad zamislite da neko otvori krov kuće pa da spušti svoga bolesnika dole pred onoga. Dakle, mi imamo poziv i obećani smo Bogu. Obećani smo na krštenju svome, jer smo kršteni u ime Oca i Sine i Svetoga Duha. I kao takvi, mi smo već mobilisani. Ne ono šta da tražimo na nekim stramputicama ili po nekim sokacima koji su vrlo često slepi. I kad naiđeš na zid, i kad naiđeš na bedem ispred sebe, kuku lele, dede pomagaj sad, kako ću da se izbavim, šta ću da učinim,
Jer evo pogibom, postradam, i kuća, i porodica, i žena, i djeca, i ja sa njima. Zato i dolazimo u hram Boži, da se ovde sa večno tekućeg izvora reči Božije svi napijemo i onoga svetoga časnoga tela njegovoga. Svi najedemo kroz svetu tajnu pričešća. Jer samo On istinitu hranu nam daje. Samo sledujući rečima Gospodnjim, da čovjek ne živi samo od hleba, nego od svake reči koja izlazi iz usta Božije. Vidite da je vera danas spala na niske grane kod našeg pravoslavnog naroda i danas nas zadajaju gorkim mlekom, otrovnim, a mi mislimo to je hrana. A mi mislimo da je to istinito jelo i piće. Onaj koji nije spreman da u toku jednog dana odvoji koji minut i koji sat vremena za molitvu za Boga, teško je da će naći utek u Carstvu nebeskome. Jer ovo vrlo vreme brzo prolazi i dani idu. A šta će biti na kraju? Zar je moguće da nas je Bog pozvao i prizvao samo za bolest, da ovde bolujemo na zemlji i samo za smrt? Da kad skrstimo ruke i legnemo u sanduk i spušte nas dole u grob, zar se to sve završava? Zar je to istina naša? Ne, dragi moji, čovjek je pozvan u ovaj svet, kao što malo čas spomenu smo, da proslavi ime Božije, da slavi i veliča Boga i da u radosti uđe u carstvo njegovo sveto. Pazite, to je trnovit put. To ni malo nije lagano. Evo jutros kad sam pošao ovde, hvala vašoj bogoljubivosti da služimo Gospodu zajedno i Majici Božije da se molimo. Napravili smo jedan put, kratku ekskurziju kroz oko ovoj svetinje. Pa vide smo tamo mnoge jadne, bedne slike. Ovo je mesto podviga. Da ovde kad dođete i pokušate da se molite ili u jutarnjim ili u večernjim satima, a čujete kako kroz moćna ozvučenja, odzvanja, koja kakva besna muzika, sam Satana na instrumentu svira. I oni koji bivaju zavedeni takvom muzikom i bivaju prevareni jer je poturio zamku. Ali da ne budemo takvi, zato se Gospod i obraća i kaže: ne boj se, malo stado. Ako je jedna trećina anđela pala sa neba, ako je se među svetom dvanaestoricom našao jedan izdajnik, koliko je to procenata? Zato Gospod kaže: ne boj se, malo stado. Izgrađujmo i pojačavajmo veru. To je ono što nam je sada u ovom trenutku najpotrebnije. Najbolje je ovde, najbolje je na liturgiji, nema svetije mesto da budeš. Najspasonosnije mesto. Najbolje je u tvojoj koži, ne traži neke druge kože da se oblačiš u njih. Ne gledaj onoga preko plota ili onoga tamo preko druge strane mora, da je njemu lakše, da je on bogatiji, da je njemu život sjajan, da se veseli. Tu je najbolje u tvojoj koži, da ne treba tako, ne bi te Bog ni pozvao u ovaj svet i u ovaj život. Što nije umjesto mene mogao da stvori kamen? Gospod promišlja i Gospod daje svakom čoveku onoliko koliko može da nosi. To nikada nemoj da zaboravim. I onda kada misliš da si na izmaku snage, i onda kada padeš na odar i više nisi sposoban ni da ideš sam, niti da koračaš, verom tvojih bližnjih vrlo lako može da se izbaviš, kao što se i ovaj mučenik izbavio, kao što se i onaj sluga kapetanov izbavio, verom
Pazite kakva je samo reč i kakva je vera onoga kapetana. Nemoj, Gospode, da dolaziš u moju kuću. Nemoj, jer ja sam čovjek od vlašća. Ja sam kapetan. Ja te sam činio. I ogrešio sam se sigurno o mnogo. Nego samo reci reč. I otravit će sluga moj. A Gospod se okreće apostolima i kaže, vidite kakva vera. Ni u Izraelu takve vere ne nađe. Zato nama ne dolikuje da osuđujemo. Nama ne dolikuje da se gordimo. Nama ne dolikuje da zavisimo od ovoga sveta. Zavist je vrlo opaka stvar. Iz zavisti su Jevreji Gospoda razapeli. Ona je kao čerka gordosti i tekako okovala srca i duše ondašnjeg naroda. Šta je danas bolje? Ima li išta bolje? Ako kažemo da je bolje, otkud ovolika zloba u narodu? Zašto ljubavi nemamo? Zašto smirenja nemamo? Zašto trpljenja nemamo? Zašto bogoljubivosti nemamo? Zašto je bogoodstupništvo ovoliko? Među Srbima, među pravoslavcima? Pa šta bi naši džedovi i prababe svete rekli? Šta bi rekao sveti Sava? Šta bi rekao sveti Vasilije? Šta bi rekao sveti vladika Nikolaj Žički i njegov sabrat i saborac Justin sveti Čelisti? Šta bi rekao? Pazimo, braćo i sestre, oni su grmeli. Oni su grmeli. Nisu se stiđeli niti plašili šta će biti sa njihovim kožama. Šta će biti sa njihovim telima. Najviše đavo što može takvom jednom borcu, borcu za pravdu, za istinu, za ljubav Božiju, jeste da mu uzme život. Ali nije to gubitak, no dobitak, jer će ga prije sastaviti sa Bogom, sa nebesima, sa svetim, sa svetom trojicom, sa svetima koji proslavljaju ime Božije. Tako da ne bojimo se šta će drugi ljudi da kažu. I nemoj da se toliko sekiramo šta drugi ljudi misle o nama. Nema veze, budi ti crna ovca, ako si u crkvi i ako te opominju i ako stalno za tobom zbore i govore. I ne samo da zbore i govore, nego i urlaju. A kod mene tamo u kraju gde živim kažu za dobrim aktima, konjima se prašina diže, za magarcima i za nekim ragama neće. Zato da budemo mudri, da se učimo reči Božjoj, da se vaspitavamo, ovo su svoje vrste škole i učionice naše, ali u isto vreme i bolnice naše. Ovde da se lečimo. Znate one molitve tamo kad sveštenici do duše to ređe čitaju? Jer to traži vremena. To traži odricanja, to traži potviga, to traži znoja. One moćne molitve svetoga Vasilija Velikoga, a ona prva molitva kaže, Oče, lekaru duša i tela naših. A danas više poštujemo ove zemaljske lekare nego oca tvoga rođenoga i majku tvoju. I onako prosto čekamo samo šta će on da nam kaže. Pa čak i ako si zdrav, ako ti on kaže da si bolesan, ti odmah poveruješ. Dede, odmah puno šaku lekova popi i bit će ti odmah bolje. To neće biti tako. Nekada je crkva upravo bila to. Ono što je nekada crkva radila i činila. Danas su preuzeli da rade lekari. I prosto se ljute i bune ako se koja reč kaže protiv njih. Pogotovo pored preko psihijatara i psihologa, da ne govorimo, oni pune ruke posla imaju, pune ordinacije. A šta će onda ti kaže? I za takvog psihologa i psihijatra, ne kažem da je cela medicina pala, ima, slava Gospodu, čestitih i dobrih ljudi, i dobrih doktorki i dobrih lekara, ali mali problem. Zato obratimo pažnju na sledeće reči, a to je da Gospod
Svima nama je dao ono što možemo da nosimo, a treba da nosimo. Boga radi, ljubavi radi, smirenja radi, spasenja radi, neba radi, carstva Božijega radi. Mora da stoji za njih dobar, moćan duhovnik, koji će moći da izmoli od Boga i od Majke Božije pravi savjet, koji će oni da dadnu tamo onome mučeniku koji pati i strada. Jer ako ne stoji neko moćan iza tebe, kako ćeš onda sam bez Boga? Kako ćeš onda u ovaj svijet? Kako ćeš? Hoćeš li umeti? Ili ćeš na prvoj prepreci pasti? Mnogo je takvih koji padaju. Mnogo je takvih koji se onako sunovraćuju u jame koje đavojte, kako vešto ved vredno kopa. I on neće te ostaviti na miru, i on neće da kaže, e, dede, sad ovog čoveka malo da pustimo, da se odmori, pa ćemo sutra da skočimo na njega. Ne, on će iskoristiti svaku priliku da skoči na tebe i da te slomi. Zato pojačavajmo svoje duhovne bedne. To upravo i ovo evanđelje služi da nas stalno krepi, da nas stalno podiže, da ga stalno čitamo, da se stalno sa njim družimo, da nam bude prijatelj, naš saputnik kroz život. Sve će ostalo biti lakše. Jer sa Bogom je lako, bez Boga je mnogo teško i nemoguće. Neka Gospod i Majka Božija sa svima svetima koje proslavljamo u svakome danu daruje da se svi zajednički u Carstvu Nebeskome obretnemo i proslavimo Oca, Sina i Svetoga Duha kroz sve vekove i svu večnost. Amin. Amin. Proslavljaju danas ime Svete Carice Milice i svi oni koji nose ovo veliko ime Majke, neka bude na duhovnu potporu i neka bude dobar primjer u životu kako treba jedna majka, kako treba jedna gospođa, jedna supruga da ima život. Ako ne možemo, makar da se trudimo, pa će i Bog pomoći i Majka Božija će blagosloviti, a Sveta Evgenija u monaštvu će i ona biti sa nama brza pomoćnica. Amin. Živi, zdravi, bili. Blagosloveni. Evo i mi u ime Oca našeg igumana kao eto, domaćini da pozdravimo i našeg oca Miodraga koji je došao iz Srbije, iz mesta Konjević i kod Čačka, da je svojim služenjem i svojom divnom besedom koja jeste i sastavni deo služenja uveličao ovo naše sabranje, da zablagodarimo i vama koji ste došli ovde i vi koji ste tu stalno s nama i vi koji ste došli na odmor, ali ste shvatili da odmor opet bez liturgije i nije odmor da Bogu Božje damo i to ne što moramo nego od srca da se eto, zaradujemo zajedno Gospodu. Pozivamo vas i na skromno posluženje koje je bratija pripremila da i dalje nastavimo da zajedničarimo duhu. A da vas eto pozovemo i večeras je denje u oči praznika spomena svetog proroka Ilije, a u 19 časova počinje bdenje, svečano bdenje, a sveta liturgija sutra u 8 časova. Da ste zdravi i blagosloveni.